Sigurno ste do sada primetili kulinarske recepte gdje se koristi đumbir u prahu ili rendani đumbir u različitim slatkim ili slanim jelima. Ali to nije jedina namjena ovog začina. Da li ste vi nekada pili čaj od svežeg đumbira? Ako jeste, ostavite komentar da li vam se sviđa. Ako niste, daćemo vam recept i reći za šta je dobar ovaj čaj. Neko će ga voleti, a neko ne, ali ima od njega više koristi nego što je sam ukus. Ko voli ljuto i začinjeno piće, bit će zadovoljan. Čaj od đumbira je umereno ljut, ali istovremeno okrepljuje i umiruje. Nije isti efekat ako koristite čaj od đumbira koji sami pravite i neka kupovna pića koja sadrže đumbir u malim količinama. Čaj od đumbira je prijatno blago začinjen napitak koji zagreva tokom hladnih dana. Pozitivno deluje na cirkulaciju. Ovaj čaj olakšava varenje i smiruje uznemiren stomak. Može smanjiti mučninu i u prošlosti se koristio za lečenje mučnine i povraćanja. Nema kofeina i skoro da nema kalorija ako se ne dodaje zaslađivač. Postoje mišljenja da je ovaj čaj dobar imunostimulans i da može preduprediti prehladu kada se loše osjećate, naročito u kombinaciji sa limunom i medom. Naravno, može da se pije i ako je prehlada već nastupila. Preporučuje se upotreba čaja od đumbira nakon treninga za oporavak. Iako je prilično siguran za upotrebu, moguće je da nekome ne odgovara. Oprečna su mišljenja oko upotrebe đumbira u trudnoći. Dok neki misle da je odličan za jutarnju mučninu, drugi smatraju da ga ne treba koristiti u trudnoći, kao ni neke druge začine. Ako imate bilo kakvih zdravstvenih problema, savjetujte se sa svojim lekarom pre upotrebe ovog čaja. Đumbir je lekovita i začinska biljka koja potiče iz Južne Azije. Danas se uzgaja u mnogim zemljama. Aktivan sastojak đumbira je gingerol. Zahvaljujući njemu ima ljut ukus, deluje protivupalno kao antioksidans te ima analgetski i antibakterijski efekat. Đumbir sadrži vitamin C i vitamin B te minerale magnezijum, kalcijum i mangan. Oljuštite đumbir ljuštilicom za krompir. Izdvojite jedan komad od 2,5 cm i isecite ga na tanke kriške. Sipajte u šerpu 1 šolju vode i iseckan đumbir. Zagrevajte do ključanja i neka ključa na umerenoj temperaturi 5 do 10 minuta. Da bi čaj bio jači, poklopite i ostavite još malo da odstoji. Procedite i pijte. Po želji može da se doda limun i med. Pije se 1 do 2 šoljice na dan.
Može se piti u bilo koje doba dana. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.